Dobar dan. Ajde, kaži. Ajde. Kaži. I dobrodošli u novi video. Danas sam tu ja, tu je Mika. I tu je Giba. Giba nas snima. Danas smo rešili da vam odgovaramo na vaša pitanja. Sloba, ne znam, jer si gledao pitanje na postu? Nisam gledao uopšte. Uopšte? Uopšte. Ne, nisam pročitao nijedno. On će kažeš da ima pitanja na postu. Ima, boga mi. Od Maje samo 6. Ali ćemo neka probrati. Od Matrixa 2 i tako ima neki. Nije sad nešto... Dobro. Za početak ćemo, Kišić kaže, a zašto Q&A, a ne obrnuto? Ti pitaj, a mi ćemo da dajemo odgovor. Dobro, Kišiću, da te pitam ja nešto. A kako te vi? Da. Ne, ovo je dobra fora, stvarno mogla bi ja, ali moramo da smislimo neku interakciju sa njima, da se bar glas čuje ili nešto, da mi vas malo ispitujemo, ali dobro. Za početak s neba pa u rebra, za Slobu, on će prvi da odgovara, ja odgovaram iskreno. A ovo hoću Slobu baš da... Što će kaži da ja ne odgovaram iskreno? Ne, ti se misliš mnogo. Ja odmah pričam šta mi na pameti. pameti. Moram da razmislim. Ne razmislim, nego ajde čuj pitanje. Svetlana Lukić. Da neko postavi uslov Kanada ili Srbija, šta bi učinio? Morao bi da razmislim, šalim se. Pa mislim, ja sam već izabrao, nemam šta. Sad zavisi. Pa nije to jednostavno odgovor. Pa dobro, ali ajde pričaš i onda daješ uz to sam sebe, demantuješ ili dolaziš do zaključka. Pa ne, mislim, opet dolazimo do te neke materijalne situacije, da je neka materijalna situacija bolja, onda bi bila Srbija, ali pošto sad živim u Kanadi, moram kažem Kanada. Ja ću se nadovežem na Slobu, verovatno misli na materijalno, naravno i ja mislim. I da se razumemo, nije nama život materijalno. Jesi ti završio, ali ja? Pa jesam. Dodaću možda. Da, ali je, mislim, generalno kako živimo. Da je i dalje robna razmena, onda bismo gledali i zemlju ili ti plac koji ima više zemlje pa da se obrađuje i da se menja roba, je li tako? Pa mislim, nije to samo ta materijalna, ali ajde kažemo, a sa tog nekog gledišta... Da. I meni je sa gledišta materijalnog i prvenstveno živimo mi bolje nego u Srbiji, 50% sigurno bolje. Živimo bez brige, eto. Ne živimo sad u nekim wow uslovima, ali živimo bez brige što se tiče materijalnog. Ali mi je jako bitna stavka budućnost moje dece i da mogu da završi školu i da nađu posao. I sad čak nezavršenim nekim višim školama i fakultetom mogu da nađu relativno dobar posao. Sa završenim nekim kursima mislim da je tu ta neka sigurnost bolja što se toga tiče i da sa tim nekim običnim poslovima kao što radimo Sloba i ja mogu sebe stambeno da obezbede. Pa da, mislim to je ukratko sad. Da. To je možda da se priča Kaže Anita, to je pitala i Maja. Drugari, može neki lav sa vama gdje možemo svi mi koji vas pratimo da se igramo neke igre pogađanja ili tako nešto, da unesemo međusobno malo šale, smeha, to bi nam svima prijalo. Slažem se, radim na tome. Da li će biti igranje, će biti nekog sigurno, to već razmišljamo o tome. Da li ćemo na starinski način tipa papir i olovku da idemo ili je nešto napređeno, opet moram da istražim i Sloba i ja, ali nešto će biti, smišljam. Recimo, ne sad baš ono brzo, ali u skorije vreme će jako biti i malo ćemo eto da se zabavljamo. Pa da, ja sam mislio, pošto nas gledaju ne gledaju nas klinci, jel? Da vam nije do igre, nego kao nekih ozbiljnih tema, ali eto što kaže Milica, bit će, da, naravno. Pogotovo u live-u, da. U live-u mora bude nešto se dešava da bi bio zanimljiviji. Da, to je i Maja rekla. Mogli ste na live-u jednom organizovati kviz u kojoj svi prethodno prijavljeni učestvuju da zabavimo i ostale svojim lupetanjem i smejenjem. Na primjer, teme pogađanja glavnih gradova Evrope, vrsta hrane, izrazi kao što su bile pihtije kavurme, anatomija tela na latinskom, kaže da ubijem doktora Zdravka Drena sa odgovorima, vrste domaćih ljubimaca i tako itd. Ali u formi pravog kviza. Filmovi i svašta nešto, pesme. Biće, nešto će biti, nešto mi padaju na pameti asocijacije i nešto, ali samo mi je da to sprovedem u delo i da eto. Pa to je jedno oni nama da postavljaju pitanja, ali mi kad postavimo pitanje to odmah radi Google. Da, ali asocijacije ne mogu moje. Recimo, ako ja smislim asocijacije kao što je u onom kvizu slagalica, ne mogu. Da mora nešto se smisli što će bude originalno. Kaže Maja, koji iznos ili moment po vama razdvajaju hobi od posla na YouTube-u? Pa po meni, znači taj... Aj kad smo krenuli već s te materijalne strane da pričamo, znači da pokrijete neke troškove, na primjer da pokrije troškove
i zaradu. Naprimjer, kad bi Milica mogla da se osamostali, da ne radi posao koji sad radi, ono što se kaže od 9 do 5, znači moglo bi da pokrije tu zaradu i verovatno jedan deo od tih prihoda što ima sad od YouTube-a. Tako da, ili još neki dodatani izvor prihoda da se napravi. To je to? Pa to je to. Meni recimo da bude zarada tolika da mi ono gdje bi se osjećala malo sigurnije, da mi pokrije ratu kredita za jednu kuću i bar pola moje plate koju imam sad. Tada bi recimo dala otkaz, ali ja sam već rekla ja bi našla neki part-time posao, bar 2-3 puta nedeljno da čisto bude među ljudima, da mi se i privatan život ne svede samo na ovo, jer onda mislim da se gubi dodir uopšte kako sa životom. Da. Mislim generalno da nije zdravo, a i gubiš dodir sa ljudima i sa nekim tim svakodnevnim stvarima. I onda bi samim tim možda izgubila i dodir sa onim što u stvari jeste tema mog kanala Život u Kanadi i ženskog ugla. Onda bi već živela neki virtualan život ili tako naravno, definitivno mora nešto da se radi. Jedino ako dostigneš sve neki nivo zarade gdje ne moraš bukvalno da razmišljaš o novcu, jel? Da zarađuješ na YouTube-u tipa $10,000 mesečno, pa da te baš briga. Ali za nas, mislim da ipak treba tu kao nekih 2-3 dana nedeljno, bilo bi idealno kad ne bi moralo da imaš određeno kad moraš da ideš na posao. Da, ali dobro, ja bi svakako radila i to bi, opet sam to i rekla u onom videu, to bi sigurno bio neki starački dom, jer jednostavno volim. Volim moj posao i volim posao u staračkom domu. Kaže Bojana, veliki pozdrav za Bojanu, nadam se da ste svi okej, da su prošli uragani, tajfuni i ostalo. Mislite zašto ne napravite TikTok nalog također, mnogo je bolji kvalitet live videa tamo. Možete u isto vreme live i YouTube i TikTok. Dobra ideja, a i Milica nešto kuva u onom svom preti sloncu. Da. Znam, svi mi govore za TikTok. Ja sam mislila, ja volim. Ja sam takva osoba kad se usredsredim na nešto da sam tu 100%. Svi kažu da su dobre i druge društvene mreže. Vidjeli ste da smo mi na Instagramu i Facebooku malo slabiji, jer ja volim da sam ovdje i da se na ovo 100% usredsredim. Ali kažu svi koji se bave programiranjem, editovanjem i tim uopšte stvarima i po YouTube-u stručnjaci da treba imati sa strane mreže koje te dovode ljude na YouTube. Ali eto, razgovorom sa mnogim ljudima, možda sam čak danas i prelomila nešto, tako da eto, bit će nešto. Mi, što se tiče zarade, imamo samo od YouTube-a, imamo na Facebooku, ili imamo $10? Pa možda sad ima $10 za 3 mjeseca. Da, ali to nam je, eto što kažem, i sporedno. Ja sam to stavila sa strane, ali treba da bi dovukla, ne dovukla, nego dovela više ljudi, možda ljudi koji u stvari vole da gledaju ovaj tip videa i života, a jednostavno eto nije im izbacio YouTube kao preporuku i ne znaju da mi postojimo. Da. Ali pazi, na Facebooku koliko smo mi objavljivali malo, to je i dobro. Yes. Pazi, kad bi bila neka stvarno redovna objavljivanja, svaki drugi, treći dan, pa malo postovi, pa neka videa, pa ovo, pa ono. Ja mislim da tu može onako da se zaradi za kafu da imaš, na primjer. Da. $100, na primjer, da bi moglo mesečno da se na Facebooku zaradi. I kad smo već kod toga, eto, mislim, moje neke misli, ja slobom to nisam ni delala, sad će možda da se šokira kad čujem. Imam stvarno... Ja se šokiram svaki dan. Da, svaki dan. I zapamti za to i to će mi trebati odgovor za sljedeće pitanje. I imam u planu da se više posvetim da... opet ne govorim u tom nekom vizualnom smislu, da to bude i bolje edit i nešto, nego jednostavno vama više da se posvetim da jel u gužvi sam, radim i ne stižem ni svoje doživljaje nekada da vam prenesem, želim da vam prenesem sve, ali jednostavno sad je stislo i oko ovih praznika i sve. Ono što sam htjela kažem, možda od nove godine ili narednih nekih mjeseci da vidim kako to ide, pa možda malo da smanjim ovaj redovan posao i da budem eto više sa vama i da se aktiviram i na tim nekim drugim stranama i da nam se eto proširi zajednica sa divnim ljudima kao što ste vi, naravno, da nam dođe i još takvih. Tako da... Da, slažem se. Pa mislim, iskreno ja bi to najviše voleo. Ali ajde da kažemo da nismo u mogućnosti sad trenutno. Da smanjimo. Ali eto, sljedeće godine će malo bolje to da se iskristališe, pa vidjet ćemo. Da, znači čekamo, eto. Ali nosim se to mišlju i još neke stvari, mislim, spremam.
Mislim o njima već, boga mi, pa ima od letos 6 mjeseci. Prvo, bojim se nekih stvari, iskreno ja, da krenem to. Već mi je sve u planu, znači sredila sam 70% toga što mi treba da radim, ali strah i jednostavno i strah od toga što ne mogu totalno da se posvetim tome. Pa dobro, da, ako kreneš nešto, onda treba da ga radiš. Jest. Da bi imala odziv. Pa staneš, pa... Ili da uradim na pola, onda bi se mislila, pa ljudi nemaju odziv na ovo zato što ja nisam bila 100% u tome. Ok, ja sam 100% u tome, to izbacim i vidim nema odziv i onda kažem ljudi to ne vole. I to je meni jasno, ne vole. Ali ako ja ne dam sebe 100%, ako sebe dam na pola i nemam odziv, onda krivim sebe. I to mi je jedino tako da eto. Da li ste razmišljali za godišnji odmor napraviti neki road trip? Kanada je prelepa zemlja, ima šta da se vidi. Bilo bi interesantno za YouTube. Pa iskreno nismo kao neki plane da idemo tamo. Uvijek se razmišlja o nekom godišnjem odmoru, ali sad neki road trip nismo razmišljali. Znamo da bi bilo dobro za YouTube i da bi nama bilo dobro, da malo se kao opustimo, ali čekamo da prođe zima, još nije ni sneg pao. Ja jesam razmišljala kao o tom nekom odmoru da bude takav. To je meni zamišljam neku da iznajmimo neki RV i da idemo. Možda čak i bez dece, nas dvoje ili sa decom, nebitno. Kamp kućicu? Pa da. Ne, onaj RV, ne kamp kućicu, nego ono što je sve u jednom. Je to RV? Pa to je to. I što se vozi, nebitno. I volim takve stvari, ali prvo ja nemam odmora dovoljno, drugo, eto. Za sada je tako. Ali ja jesam, recimo, padne mi na pamet. Ne sada sam pravila planove, ali bi voljela. Naravno da bi voljela. I Medena bi voljela i ona bi išla s nama. Jeste. Jelena Mandić, znamo da tvoj sin ne voli da se snima, ali da nam ispriča ćerka kako je ona podnela odlazak u Kanadu. Teodora nije sa nama danas na poslu je. Ima u nekom od videa, ja mislim da je u pitanju školstvo u Kanadi, kada pričamo ja i ona, i mislim da je tu malo spomenulo. Ali svakako ćemo obraditi malo i tu temu, Teodora i ja. Pa stvarno bi mogli napraviti vas dve. Iz Teodorinog ugla da Teodora priča. Da, može. Pošto i bila je skoro u Srbiji, pa tako da neke utiske podeli. Pa da. Marko i Ana Kanada, srpski koreni Canadian Life. Ako niste, zapratite isto kvalitetan Veliki pozdrav za Marka i Anu i za dečicu. 4 dece, muž i žena, 4 dece iz Srbije došli i oni isto pričaju svoj život, doduše iz druge provincije. Imamo i mi jedno pitanje. Da li su vam pisali ljudi u komentarima tipa prepoznali su vas, znaju vas iz viđenja pa su naišli na vas na YouTube-u i pisali vam. Da li znate ko je ili ups, ko je ovo, ne prepoznam ni ime niti situaciju? Pa ne sjećam se da je neko pisao, ali kod mene u radnji je haos, pogotovo ovih dana zbog akcija i šta znam i ko slavi Božić i ko ne slavi i jagnjetine na akciji. Samo dođu ovako žene i stanu ispred tezge. Stanu ovako i gledaju. Zdravo! Zdravo. A kako je Medena? Šta radi Medena? Da. To je najčešće pitanje. I onda naravno kako je Milica. Eto. To je to. Da, tako da definitivno ljudi prepoznaju, javljaju se. Isto tako skoro su mi se javili one momak i devojka. Kako beše Ja zaboravim stavno mozak. Da, nema veze. Tako da, javljaju se. Prepoznaju ljudi, naravno. Da, ja kažem da, ne skoro, ima možda 3-4 mjeseca, javila mi se devojka koja je radila u jednoj prodavnici u Borči gdje smo živjeli, Daniela iz Papagaja, kod Nikice što je radila. Ona mi se javila i kaže ne mogu da verujem, kao da sam vas našla na YouTube-u, a drugu kaže ne mogu da verujem da je Teodora onolika devojčica porasla i kao baš onako, eto, fino su se javili. I vrlo često ko je sa nama na live-ovima može da vidi da se Branko Veseljak javlja. To je dečko s kojim sam radila u Maxiju zajedno. I uvek se to samo javi na live-u da je tu i jako mi je drago. I javila mi se drugarica iz osnovne škole isto, eto, da me je videla na YouTube-u. Pa da. Ovako što kažem na ulici, ajde manje više, kad imamo neka okupljanja, da li su folklor kod nas ovdje na Nijagari ili idemo u neki drugi grad, dosta ljudi se jave. Pa dobro i za ovaj folklor smo imali i ljudi su mi se javili iz Kitchenera. Momak i devojka, pričali smo sa njima. To jest ja sam pričala, Slobo je bio na drugoj strani. Ima ih, jave se.
A ono što mi je najčudnije sad, recimo, skoro smo pričali putem Vibera sa nema ljudi, nema ni problema. Aha. I sad ja znam kako je... Nenad zvani Nebojša. Nebojša. Sad ja znam kako je njima kad oni nas vide. Oni nas znaju. Recimo, ko tebi ti što se jave i oni očekuju da i ti njih znaš, razumeš? Da. A ti si u čudu, znaš. Jeste. I sad recimo mi se čujemo s tim Nebojšom, Nenadom. I ja kao, čao, gde si? Ili ja gledam njegove videe i ja imam utisak. Znaš čoveka. Da. A i on verovatno ima takav utisak, pošto nas gleda, mi nikad se nismo, eto. Ali ispričaš se, eto tako, Pa da, odmah nema ono upoznavanje, znaš, nego odmah kreneš. Kako si, šta si i tako, da. Tako da ja razumem kad ljudi tako priđu čao i to. Da. Pa pričala sam i skoro negdje da sam izašla na pauzu, izašla na klupu, palila cigaru. I sad oko bolnice tu uglavnom ima oni koji ne puše ili koji žive taj zdrav život, da idu i šetaju okolo, ima staza velika. Pa šetaju. I kogod prođe ti se uvijek javiš. To je u Kanadi normalno, znao, ne znao. I evo ide neka žena i ja kažem hello i ona kaže gde si? I ja kao evo me. Pa ja kažem evo malo šetam, malo sam se obucila pa idem da skinem koje kilo. Ja kažem dobro, ajde u zdravlje i tako da znaju. Da, bukvalno. Pa realno je da svi su nas već vidjeli na YouTube-u. Da li neko hoće se javiti, da li neće. Ali kad pogledamo, na primjer, statistiku kanala, znači YouTube nas je preporučio, znači po videu 100.000 ljudi je videlo naš kao thumbnail Milicin, znači videlo je Milicu, pošto je Milica na svakom thumbnailu, na onom sličici, ali ne klikne svako da pogleda video. Mislim, to je to. Ali, znači, otprilike, već su nas svi videli na tom YouTube-u ili u Home Tab ili u Recommended. Tako da. Toga će bude još više. Jeste. A ima i one ljudi koji vidimo jednostavno možda ne žele da se jave, možda ih sramota. I vidiš ti po pogledu da te gledaju. Ali smo okej. Ja sam okej, ista sam kad se jave, ja uvek čao, gde si? A normalno to. Baš Kaže Maja, kada ćete ponovo snimati komične videe u kojima oboje radite razne imitacije? Ne mora da budu youtuberi, već bilo koja tematika. Pa ne znam. Mogli bi da napravimo drugi deo tih youtubera koji gledamo. Mada to ceo dan smo snimali, oduzelo baš dosta vremena. Pa 4 sata za 17-18 minuta. A mislim, ispalo je super, ali pa pravit ćemo kad budemo imali vremena. I to je meni jedan ja sam slobodno pričala, koji ti je omiljeni video na našem kanalu. Ja uvek govorim našem, on govori Milica. On još nije svestan da je deo kanala i da bez njega... Ma svestan sam ja i previše, ali ti si zvezda. Da. Meni je recimo moje dete, kad pitaju, je i recimo video koliko je Kanada daleko od kuće. To mi je kao najomiljeniji, jer sam najiskrenije pričala. A najomiljeniji gdje smo uložili najviše vremena i gdje smo se sjajno zabavili, bar ja, Sloba manje više. I neplaniran skroz ispoj su ti youtuberi. A taj video je među videima koji imaju najmanje odziva. Da. Ali dobro i razumem, zato što ne gledaju svi koga mi gledamo. Tako pa dobro, nisu mi ni stavljali nešto naslov sad da bude bombastičan. Jest, ali je super video. Sad imamo pitanje od Matrixa. Prošli video je bio posvećen njegovom drugom delu pitanja. On me podstakao i dao mi vetar u leđa i tu neko s tim pitanjem da odgovorim o tome koliko nam nedostaje zemlje iz koje smo došli. Da li ima nostalgija? Sada idemo prvi deo njegovog pitanja. Možete li nam malo više reći o razlozima zbog kojih ste otišli u Kanadu i načinu na koji ste to učinili? Znam da ne volite previše da kritikujete državu i podneblje iz kog ste otišli, ali trebate zbog drugih ljudi i sebe samih. Mnogi ljudi skupljaju hrabrost, mnogi ljudi ne znaju za bolje od onoga što imaju. I onda kad se gleda sa strane, onda ko gleda sa strane lošije je na Balkanu nego onome koji živi tamo i tako dalje i tako dalje. Generalno, kako smo u to učinili i došli za Kanadu, ima na našem kanalu, ima video baš o tome, ne znam da li 1 ili 2, kako smo došli, sam čin. A zašto smo došli u Kanadu, jer generalno je krenulo da stiska u Srbiji, da je već od 1. do 1. nije moglo ni da se razvuče ni sa 2 plate, ni iako smo imali naš stan sa tim nekim neplaćanjem kirije, nego sa posjedovanjem stana, baš je vreme krenulo da bude sve teže i teže sa 2 male dece, tako da Sloba je prvi došao u izvidnicu da vidi da li to uopšte vredi, da se dolazi, kako to napreduje.
Nismo ni znali u tom momentu koji su nam ciljevi i dok ćemo stići, ali znali smo da u Srbiji baš i nije toliko sjajno i bajno, pa eto došlo do ispita i onda eto nas svih. A ostatak imate i na našem kanalu. I zašto, kao znam da ne volite, kritikujete državu i podneblje iz kog ste otišli. Pa ne volim, stvarno ne volim, jer dosta ljudi je tamo, dosta ljudi se snalazi, nekako uspeva. Mi nismo uspeli, eto, da se snađemo. Ne volim da kritikujem, stvarno volim Srbiju, volimo, tu nema nikakve reči o tome, mi samo ne volimo eto te neke sisteme i do koje granice se to došlo i stvarno ne mogu da kritikujem toliko, ne volim. Ne bi bilo fair, ne bi bilo istinito, a i nije fair prema ljudima koji su još uvijek tamo i bore se i nekako izdržavaju. Ima i oni koji se ne bore i žive sasvim normalan život kao što mi živimo ovdje. Tako da znam da sa strane izgleda još teže i pogotovo kad osjetiš malo bolji život, opet ne možda shvatiš, ali eto, ne mogu, stvarno ne mogu da kritikujem. A da ohrabrim onoga svakog kome se ukaže prilika da može da dođe da proba, neka dođe i proba. Da vidi kako je u Kanadi ili u bilo kojoj. Naravno, apsolutno bilo gdje. Ako imate priliku, otiđete. Pa ja da nisam... Znači, mi smo 95. došli u Srbiju kao izbeglice. Ništa nismo imali. I šta smo uspeli stvorimo? Pa ništa nismo uspeli stvorimo. Da nisam prodao moju kuću u Hrvatskoj za neke sitne, bedne pare i kupim taj stančić što smo imali u Borči. I mi bi bili podstanari. Tek bi onda bila muka, razumiješ? Da. I onda vidiš da nema tu nekog napretka i ideš da probaš. Jednostavno, moraš. A kad je već ispala takva prilika. Tako da, čim vam ispadne neka šansa, zgrabite, probajte, uvijek možete se vratiti na isto. Jeste. Zašto da ne? Razmišljam koje da ti postavim sad. Ti ćeš, ajde, ovo će prvo Sloba. Mi jesmo ovo spominjali i sad kad čujete moj odgovor rećete jao, ovo je materijalista katastrofa. Pa u ovom vidu samo pare materijalisti, hoći kažu. Pa dobro, ali ja eto, šta bi ja radila? Tako je ispalo, šta u ovom vidu. Šta bi na prvu pomisao uradili sa dobijenim iznosom od $1.000.000? Pa na prvu pomisao, pa uložio bi se, investirao. Pa verovatno u kuću još jednu da uzemo i nešto malo na berzu i to je to otprilike. To je to. Otišao neki dobar odmor od mjesec dana, kupio auto, ali mislim to je sitno za milion. Ali da, mislim treba, stvarno kad bi €1.000.000 leglo, kad bi neki loto pao, pa da, investirali bi. Verovatno bi, ja bi investirao. Sad ja. Ajde. Ja. Ona vi se ovako. Ne. Za dan. A evo sad će vidite kako ne zna. Kako me ne poznaje. Ja kažem, koliko puta sam pričala, kažem da dobijem $1.000.000, meni nešto ne menja. Mislim, ne možete vi, ali recimo, evo gledaj, da kupiš dobru kuću kao veliku, da imaš fokin plaka roba, ta ti je kuća 700.000. Puj više. Razumeš, to je znači već kao u zonu ne menja mi toliko, ali menja. Nisu to male pare, da se razumemo, sve ja znam. Kad bi dobila $1.000.000 na lotovu dolara, prvo bih vidjela da li na poslu mogu da dobijem odmor od nedelju 10 dana, 2 nedelje. Evo, ovo je moje razmišljanje stvarno. Ona razmišlja da radi, da zadrži posao. Da. Jer meni ta neka ja sam to valjda vučem odakle sam došla, da tu neku sigurnost imam, da ja posao imam za stalno. Neko ni mene ne plaćaju, nek ja posao imam. Da dobijem odmor, recimo, 10 dana, 2 nedelje, uplatila bi Kubu među jeftinijim aranžmanima. Opet bi na Kubu išla. Slušaj, evo ja kažem. Slušaj sad, pa ja kažem da će si znati. I onda bi recimo možda 2 dana na Kubi onako ništa i ja mislim da bi jedno jutro ustala u 5-6 ujutru, otišla pijem kafu i krenula da razmišljam da li ja, imam te pare, šta bi ja s tim parama i kako dalje. Ali to bi bilo prvo, ako mi daju dopust na poslu da uzmem odmor. Ne bi ja ono kao, wow, $1.000.000, dajem otkaz, zdravo. I onda bi vjerovatno bila ta neka kuća da se kupi odmah, što kažem, da se isplati cela i da se stavi sve na papir, da se vidi kako, šta dalje. I najverovatnije bi i dalje radila neki part-time posao u nekom staračkom domu. Bravo. Ali ne bi ono na prvu, wow, dajem otkaz i to. Ne, tražila bi odmor 10 dana, 2 nedelje, otišla na Kubu, bila ono kao 2 dana ludovala i 3. dan ja mislim da bi sela tamo, ono sama, znaš kako ja sama sednem i pijem kafu, pogled mi se gubi u daljini i onda krenula da
da razvijem plan. Pa dobro, da, okej ti je plan, ali ti ako dobiješ 1.000.000 evra, ti 1.000.000 evra ili dolara, šta god. Ako pametno investiraš, ti možeš s tih 1.000.000 evra da zarađuješ pa između 10 i 15.000. Pa da, ali kažem kako bi na prvu šta bi uradila. I to ne bi sad neki luksuzan odmor. Ne, nešto skromno onako. Možda čak i isti onaj resort da sam ja tu negdje Meni je ta sigurnost... Tamo pa da gladuješ. Meni je ta sigurnost, mnogo mi je psihički bitna. I onda da sam kao, mislim, sigurnost, koliko ja znam to tamo, ali tako sam, eto, tako razmišljam. Tako da bi to bilo sa moje strane. Neki prvi plan što bi bilo. Igramo loto, ali slabo nas nešto ide. Ovo sad čisto slabo prvi da odgovori, a posle ja odgovorim. Ovo su pitanje za mene sve. Ne, prvi ti za oboje, a ti prvi odgovoriš. Kada bi Jovan i Teodora rekli da žele da se vrate u Srbiju, da li biste im ispunili želju ili ostali u Kanadi? ŠBB, KBB, šta bi bilo kad bi bilo, ali onako iskreno od srca da odgovorite samo kako vi znate. Ja ću odgovoriti iskreno, da im mislim i on će, ali da, iskreno, ali evo da vidimo da li se razlikuju razmišljenje. Da li bi ih podržao? Da, šta bi... Apsolutno, puno bi razmišljao. Moje iste sekunde. Da Jovan i Teodora sad kažu, ne možemo više u Kanadi, ne sviđa nas, hoćemo da idemo za Srbiju, ali to nažalost neće da se desi, pogotovo sa Jovanom. Iste sekunde. Samo bi kliknuo i okrenuo se i gledao kako dole može, šta može da se uradi, kako može da se živi, da se preživi. Eto. Iste sekunde. Po šta ću ja? Šta? Ja ovdje da sedim, a deca mi dole. Dobro, ajde. Eto, završi. Nisam se, ali ideš na svanje, samo nisam reč rekla. ŠLBZ. Da. A vidite sad ja. Sad da su oni normalni, da recimo oni idu svako leto u Srbiju, da kažem mi hoćemo tamo, nam je tamo super. Normalni su bre, šta pričaš? Samo ne možem prekideš, moram da se udubim ovo što pričam, jer pričam iz srca. Pa kažeš samo da su oni normalni. Pa da, ali nisam završila. Znači da je to, da idu na odmore u Srbiju i da kažu nama je super, a oni samo idu recimo jednom godišnje na mjesec dana i stvarno im bude super, kao i uvek kad si negde u gostima na odmoru. Ja bih rekla da ne idu, da se ne vraćamo. Do momenta, to kad kažem da su normalni. Sada ja vidim da oni pate, da ne mogu, da se ne uklapaju, da su ovdje maltretirani, da i ugnjetavani, da ne vidim prosperitet, naravno bi rekla odmah hajde. A da je to čista radoznalost i da se ide na odmore i da im je zbog toga lepo tamo i da kažu ja bi to ne odlagalo, rekla, ubeđivala bi ih do granice dok ne vidim da je stvarno žele toliko da idu i da im toliko ne odgovara ovdje, ja bi ih ubeđivala da ostanu. Zbog njihovog boljeg sutra i prosperiteta. Eto, to je ja i Sloba se tu razlikujemo. Znači, to je ono kad kažem da su normalni. Ne mislim da nisu normalni, nego da oni samo kažu iz neke želje zato što im je super tamo, pa sad bi ja išla tamo da živim. Razumeš? I ja bi išla na Kubu da živim. Odeš negde na letovanje, razumeš, pa ja bi živeo ovdje. U tom smislu mislim da nisu ovdje, da su nesrećni, da vidim da pate, da su nesrećni. Onda naravno, što kaže Sloba, istog momenta se pakujemo i idemo. A da je to čisto iz neke radoznalosti i da možda im se svidi tamo dok su bili u gostima, ja bi probala da to odložim. A dobro, to je drugačije malo da se preformuliše pitanje. Pa da. Pitanje je takvo bilo da oni odluče. Da, a sad recimo da, ili bi recimo da završe škole i da sad oni već imaju plan, da znaju gdje će se zaposle, da dobro primaju, da žive tamo bez nekih tih briga, onda bi rekla ok, idemo. A ovako bi probala da to odložim stvarno, eto, ako nije baš situacija, stani pani, da su skroz ovdje. Da, i to možda dok su sa nama, ono što se kaže, kada oni budu imali svoje porodice i sve, mislim, ko zna, možda žive negde drugde, mi ćemo isto negde da živimo, možda ovdje, možda. Tako da, ali za sad, tu smo. I pretposlednje, u stvari ovo je posljednje pitanje, ali je pretposlednje jer za kraj čuvam nešto drugo. Aha. Navedite samo jednu osobinu zbog kojeg volite svog partnera. Te preseklo po stomaku? Pa nije me preseklo, ali... Teško, jel? Pa,
Nije teško, ali ne može to... Pa i meni je teško. Kako je, samo je sa jednom osobinom, a i ako je jedna sad osobina, šta bi, kad bi... Čekaj da im baš da li jedna ili možeš... Aha, samo jedna osobina. Da, samo jedna osobina. Pa, ajde kažemo to zato što je lavica. Mislim, znači moram da izdvojim jednu osobinu, neću sad kažem lepa je ovo ono, znači nešto što meni, znači lavica je, ali to kad kažem lavica je... U životnom smislu. U svakom smislu, znači drži to nešto kao lavica, kida, ne da, bori se i u govoru i privatno, i kad priča ovako pred kamerom uvijek je ta koja drži tu neku pažnju. Pa mislim, ne znam šta, mora bi da razmislim. Pa da, jako je teško, pogotovo samo jedna. I da mi kažu zašto si sa partnerom izdvoji sad sve, i ja kažem to je opet naša, ne znam da li svima tako, ali nama koji smo sa prostora bivše Jugoslavije, uvek nam je lakše nešto loše. Sad reci loše o ovome. I ti jel tako, kreneš, aj sad kao kaže nešto dobro. I mi svi onako, bar ja kažem meni i ljude koje, eto dosta ljudi koji znam tako isto kad primam komplimente, ne znam da ih primim, a kad primam kao loše kritike, ono neosnovane, ne kritike nego neke recimo loše komentare, onda znam da se borim. Zašto smo takvi? Mislim, zašto sam ja takva? Ajde za sebe kažem. Eto, tako da i da kažeš više osobina, isto bi mi bilo malo teže da krenem uopšte u tu temu, ali ću reći razumevanje i poštovanje i recimo razumevanje tog mog nekog ludila. To je ono što je rekao malo prije, ja se iznenadim svaki put Eto, to što može da nađe razumevanje, iako nekad nije baš u prvom momentu, ali posle ipak Da. Pa vidite vi ovako u videima da mi imamo. Pa da. Ma to je normalno, ljudi, pa nema tu... I što, eto, mislim, ne dođi na moje, nego dođi da se razumemo. Eto, to neko razumevanje gde za te moje neke, pa ludila da kažem u svakom smislu nekom. I ludih ideja i ludih izjava i svega ostalo. Razumevanje, da. Da, ja je onda ispravim, onda ona kaže, nemoj da me, pusti me. Jest. Ali da, mislim, to je tema za video. Ja samo kažem, na primjer, ja sad razmišljam ono kao da ja prevarim Milicu. Možda nije ni to tema za ovaj video. Baš me zanima. I onda mi padne na pamet, aj sad ja prevarim Milicu i dođem kući i ona, na primjer, sazna. Naravno, ne na primjer, nego uvijek, to se uvijek sazna, pa to ne može. Ti možeš mjesec dana, godinu, 2, ali na kraju to se sazna. I onda staviš na jedan kraj vage šta bi ti sve izgubio sa tim činom prevare. I onda vidiš da, znači, prevara je ovdje dole, ono, tas na vagi je dole, prevara, tih nekih momenata, a ovo je sve gore, znači toliko toga ima da se ne isplati, bar eto što u mom slučaju prema Milici. Eto, to je ta neka osobina što ja volim, eto, Milicu. Ali ja opet kažem, to je ono zato što i njemu insistiram. Sloba, recimo, ja sam više za to da radim i da gradim i kad se okrenem da vidim šta sam sagradila. Pa ne valja, ispraviš i tako. On bi možda više voleo, sad recimo stavljamo parket, on bi laminat, on bi recimo platio majstora, kažem ne, ja hoću da se, on kaže ali što se mučiš? On meni uvijek, zato što volim da se mučim, volim da se okrenem i da vidim šta smo uradili zajedno, razumeš? Kroz to mučenje, ali ne samo da je to mučenje, kroz to mučenje, kroz tu svađu, kroz taj neisečen dobro laminat, mislim sad su neki glupi predlozi, mi upoznajemo jedno drugo. Da razumeš? Ti da si sve dobio negdje na gotovo, ne bi se znali i to bi se možda čak da dođe do nečega, lakše bi se i rasturio, lakše bi se načinila prevara. Ne bi znao šta gubiš, jer me ne bi znao. Jer bi prošli lako kroz neke stvari, kroz život. Zato ja kažem, možda glupo zvuči, uvek biram teži put i uvek se treba pomučiti za nešto. I kroz to mučenje saznaš još 1000 drugih stvari. To je tema za drugi video. Da, neki drugi video. Ukratko smo odgovorili. On mene zato što sam lavica, ja njega zato što ima razumevanja.
I za kraj, ovo mi je žao, ali spomenut ćemo Nadica Darabos. Nadica, pozdrav Milici i Slobodane, nemam pitanje, u stvari imam ih puno, ali pratim vas i saznaću sve što nisam, ali imam želju, a to mi ne možete ispuniti. Volim vaše videe i volim vas, jeste jedinstveni i iskreni. Živite život i budite sretni. Nadice, veliki pozdrav za vas. Ja sam im napisala komentar, sad ne znam da li dobijete obaveštenje. Pa ja bih voljela da znam koja je vaša želja. Možda nekako uspemo da vam možda mi ispunimo. Ili nekako da približimo. Ili bar nikad se ne zna. Ali ako je stvarno nemoguće, voljeli bi da i tu neku patnju možda podelimo s vama. I da uputimo neke lepe reči. Pa ima onaj smajli tužan. Tako da pretpostavljam da je nešto što ne možemo, ali uvek može neko rješenje da se nađe i da se čovjek osjeća bolje. Tako da bih voljela da nam napišete šta je to u pitanju i možda možemo nekako da vam pomognemo. Naravno, veliki pozdrav za vas i hvala vam puno na tome što nas pratite. Ovo se Nadici konkretno obraćam. I ostanite uz nas i drago nam je što vam se sviđamo i što prepoznajete u stvari tu iskrenost. To bi bilo to. To je to? Pa da. Ima i pitala je Maja u vezi BMW-a zašto nisam sela da vozim. Nemam odgovorno. Ajde, pročitat ću pa ćeš ti možda Ajde još to za kraj, nek bude bonus. Micika, zašto si dopustila te cena onog mog predloženog BMW-a odvoji od užitka probne vožnje? Lepše iskustva, lepši osjećaj. I nisi planirala ni kupiti ona jeftina auta, ipak si sedala u njih. Pa ne znam, ne mogu sedim. Koji smo to BMW gledali? Smo gledali... Nisu mi gledali BMW. Jesmo je, mislim, na onom otpadu, ne na otpadu, nego na polovnim automobilima da je bio. Ne, tu nismo ne mogu ni da se setim. Ali svejedno, ja ni jednu probnu vožnju nisam radila sem onog Nissana na onom parkingu. Ja se jako bojim. Bojim se da ne uništim neki auto koji nije moj. Razumete? I da je nov, je kaže Slovo, pa i mi tebi kupimo novo auto, ti da ga ogrebeš, ti bi plakala. Pa kažem, plakala bi 3 dana, bila bi besna. Ali eto, tako da I verujem da je mašina. Zato će dobiš polovan. Da. Verujem da je mašina. Ne znam zašto. Ako smo ne znam u kom smo to video snimili. Ili samo je predlog bio njen da bar na probnu vožnju da odemo. Ali eto, možemo nekom. Može uvek probna vožnja da se uradi. Apsolutno. Ali familiju, ako nešto ogrebem, ti mi plaćaš. Popravku. Da. Tako da, drugari, to je bilo to. Hvala vam puno na postavljenim pitanjima. Nije vas bilo puno kao pojedinačno, ali dosta vas je postavilo i više pitanja. Družimo se u nekim novim avanturama, novim videima. Spremamo live-ove gdje ćemo se svi takmičiti. Organizovat ćemo. Spremamo lavove. Lavove i live-ove. Nešto ćemo smisliti, družit ćemo se. Naravno, predlažite sve što mislite. Mi volimo tako je to. Otkačene ideje, mada i kad nema ideje mi smo otkačeni. Da, dajte ideje, stvarno, pišite neke ideje. Tako da, eto, ostavite dobro. Do nekog novog videa. Subscribe, hype, like, share. Comment, this, that, then. Sve to. Instagram, Facebook, evo, najava verovatno od skorije i... YouTube i... TikTok, vidjet ćemo malo, eto smo se upustili u neku priču, a pričat ćemo o tome i u nekim drugim videima. Bude Milica sa TikTokom. Da, Milica TikTokerka. To je to. Ćao! Ćao!